Crossfit je disciplina odavno prihvaćena kod nas kao brzo rastući trend, dobivši epitet treninga koji je među top 3 omiljena u svetu. Taj isti trening je posledica toga da je na teritoriji Srbije otvoren značajan broj sportskih udruženja namenjen upravo toj disciplini. Da li znate šta obuhvata taj trening? Ako ne znate, u narednim minutima naš Milenko Krišan saznaje sve potrebne detalje kada je CrossFit u pitanju. Milenko, dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom. Za sada u ovom uključenju samo sve potrebne informacije kao što smo rekli, a onda recimo u nekom narednom uključenju biće i možda malo treninga, pa ja da se oprobam u ovom vidu treninga. A o svim detaljima ovog jutra razgovaram sa Mašom Koprečanin. Mašo, dobro jutro i hvala vam na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program. Pa evo, pričali smo ovo, na neki način jeste novi vid treninga. Koliko ima koristi od ovog treninga i da li je to samo za muškarce ili za žene ili mogu i muškarci i žene? Nikako, ovaj sport je zaista za oba pola, sjajan je zato što intenzitet jeste veliki, ali u njemu su se definitivno pronašli kako muškarci, tako i žene. On je sjajan za razvitak tela, za prosto telesnu težinu i bavljanje jednom, tako da sjajan je za oba pola, definitivno. A recimo, koje su same koristi crossfit treninga? Evo, da li je to pojačan način mršavljenja? Da li dobijanje mišićne mase? Šta je ono što, recimo, evo sad, moje koleginice u studiju koje gledaju, žele da dođu da treniraju, šta je ono prvo što će se vidjeti kada su njih dve u pitanju, recimo, koji su to prvi rezultati koje crossfit trening donosi? Pa prvi u suštini zajednica. CrossFit je jedna velika zajednica. Ljudi se zaista zbližavaju ovde zato što svi prolazimo kroz isti bol i ona se stvori prosto jedna prijateljska zajednica gde podržavamo jedni druge, iako je to jedan pojedinačni sport. Što se može vidjeti je dosta mišićevih dela u ovom sportu zato što je visoko intenzivan. Ljudi generalno počne da gube mast vrlo brzo, stvaraju veću mišićnu masu i prosto kondicija i sve doprinosi tom nekom boljem izgledu u što kraćem periodu. Mi generalno u jutarnjem programu gotovo svakodnevno apelujemo na redovno bavljanje fizičkom aktivnošću i to je zaista važno. I evo sama rekreacija, ovo je jedan vid same rekreacije, ali sport generalno kao takav jeste vrlo važan za održavanje i zdravog tela i zdravog duha. Da. Jeste. Generalno, usled stresova koje doživljavamo, da li posao, da li škola, u zavisnosti od uzrasta, sport je vrlo bitan i uopšte sama fizička aktivnost, kako bismo uklonili stres iz života, kako bismo se rešili neke negativne energije, kako bismo lučili endorfin sreće, tako da, hormon sreće, tako da fizička aktivnost je definitivno bitna i kao što si rekao, dosta je bitna u jutarnjim časovima, tako da se generalno savjetuje ljudima da je praktikuju. Evo, koleginice i ja sa njima ustajem u 4 ujutru, doduše, svaka čast, da. Ne možemo baš da imamo ovaj vid treninga u ranim jutarnjim satima, ali recimo mogli bi one kad završe jutarnji program da odmah dođu ovdje da odradi jedan trening, recimo. Jeste, to se generalno savjetuje. Generalno se savjetuje da se trenira pre podne radi buđenja tela. Nije strašno trenirati posle podne i uveče, ne savjetuje se zato što razbudi nam se organizam, ali u bilo koje doba dana je i dalje bolje nego nikada. Pa evo, mi možemo i da pozovemo i naše koleginice i gledalce da dođu i da treniraju ili crossfit ili neki drugi vid treninga, ali važno je vrlo da samo budu fizički aktivni. Jeste, fizička aktivnost pre svega, da li za kvalitet sna, za bolji izgled, samopouzdanje, savjetuje se apsolutno svima od svakog doba do uzrasta, do pola, tako da savjetujem i vama i tvojim koleginicama, definitivno zato što smo u komšiluku, dođite, predlažem da se uvek bavite fizičkim aktivnostima, ma kojem nivou spremnosti ste sada, nikad nije kasno krenuti. Da, upravo to ste mi rekli, dobro ste mi šlagvor dali za naredno pitanje. Mnogi ne žele da se odvaže da počne da treniraju zato što smatraju da nisu dovoljno spremni i da to neko društvo i možda konkurencija, da kažemo, je mnogo spremnije od njih. I onda imaju neki mali vid, ajde, straha, sramote i to. To uopšte nema potrebe za time, tako?
Nikako, generalno i čula sam i trener sam neko vreme, čula sam da se ljudi pripremaju da krenu na treninge. Nikako. Apsurdno potpuno. Apsurdno potpuno, naš posao je u stvari da pripremimo ljude, da mi smo tu od prvog momenta, da li od prvog čučnja, tako da to je naš posao. Mi se spremamo da vas prihvatimo tako kako jeste, u formi kako jeste, da vas naučimo novim stvarima, da poboljšamo vašu kondiciju, tako da generalno taj strah ne treba da postoji. Ljudi u kakvoj god formi da su, oni su dolazili kod mene na treninge i prosto i naučili su od prvih stvari, prvih vežbi i došli do toga da znaju puno sada. Tako da niko se nije rodio spreman, niko nije znao od početka puno, tako da je normalno da se ne zna i ne treba da imaju taj strah. Hvala vam, hvala lepo na svim informacijama i ovo je zaista jedan lep poziv da i oni koji nisu do sada se bavili fizičkom aktivnošću da dođu da se bave fizičkom. Tome se nadam da će doći. Nemojte se plašiti i ja se radujem da učim ljude nove stvari. Hvala, hvala. Eto, Teodora Marina, čule ste, ako se niste probali u ovom vidu treninga, imate sve preporuke, pa dođite. Nemojte se plašiti, čučanj po čučanj, što bi rekao. Marina, ja da se plašimo. Pa Milenko, čoveče, ti profesor ne znaš. Profesore Krišan. Pa ne znam, ja pitam samo. Profesore Krišan. Ako ćete nam pomoći u treningu, mi ćemo krenuti od sutra. Nećemo čekati ponedeljak. Evo, Maša je tu. Evo, Maša je tu. Ja mogu da budem moralna podrška, a Maša može tu sa vama da radi. Tako da, ja ću vas bodriti. Odlično. Eto, dogovorili smo se. Znači, Marina i ja vežbamo. Maša pa nije lako izaći na kraj. Maša nam je instruktor, a on moralna podrška. Vidjet ćemo na što će to ličiti. Ja Milenko, bodrim hvala i čekam za intervju posle. Hvala ti, Milenko. Čemu.